Dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. U nešto izmenjenom sastavu u odnosu na ono koje je najavljeno u dnevnim novinama. Znači, Žarko Milićević, koji je moderator, se razboleo i neće moći da dođe, tako ću ja preuzeti moderiranje ove, a ujedno ću i pričati na ovaj sastanku. Izdavač Bobar Knežević traži mesto za parkiranje, tako da će vam se pridružiti u veoma skorom roku. Tu je Đura i tu je Zoran Stefanović, koji menja Adriana Sarajliju, za koga smo mislili da će doći, ali juče mi se javio. Adrian Sarajlija, inače autor, autor prve priče o znaku Sagite pod nazivom Teresko istraživanje. Adrian Sarelija je inače jedan od naših vodećih pisaca fantastike, po meni u samom vrhu pisaca, inače u nekom običnom životu doktor, specijalizirao pedijatriju i kliničku genetiku, što ima veze sa pričom, i virusologiju, što ima veze sa današnjim odsustvom, pošto da je virus pobedio. Pa, umesto njega imamo Zorana Stefanovića, koji će nešto pričati o ovom broju, a i o svemu drugome. Ja bih vas molio da ovo ne bude klasična tribina, sad jedan uzme pa priča sve vreme, već da ja ću početi da predstavljam onako polako autore iz ovoga, da kažem ponešto pre svega prvo o ovim piscima, odnosno prvotnim delima, a slobodno, evo ga Boba. Dobar dan. Ajde, sedjate. Raspad sistema. Zašto raspad sistema? Sistem je, funkcioniše. Pa onako, to pretvorimo u neku vrstu razgovora o ovom broju i predstavljanja ovog broja, daljim perspektivama rada na časopisu Znak Sagita postoji i tako dalje i tako dalje. Znači, aj prvo o toj prvoj priči, hoćeš ti nešto kažeš? Samo priča. Pa nešto ovako, Znaku Sagite, aj kaže nešto. Pa vidi, pre jedno 40 godina sam čuo fantastičnu opasku za grupu Sex Pistols, gde je tip izjavio da su oni jedna od najznačajnijih grupa u Americi, jer su toliko loši, kako ne znaju da sviraju, ali su u jednom trenutku bili prvi na listama. I kažem, milioni mladih Amerikanaca su pomislili, majko, pa ja sam bolji od ovoga, i počeli da sviraju i tako su nastale mnoge grupe. E, ja se osjećam tako jer ceo život pokušavam da umnožim taj svoj rad, da dobijem saradnike, ali svi od početka, od Brkića i Skrobunje, koji su bili prvi, pa posle dva dana rada za mene su rekli, e, mi bi da budemo sami izdavači, znači stvorio sam 10 izdavača, 10 antologija, 5 foruma, odvajaju se od mene, naš Art Anima je bila deo, bio je SFY iz Užica, bio je na kraju... Da, svi počnu kao saradnju, a onda pomisle, pa mi to možemo bolje sad. Tako da možda ću biti zapamćen kao neko ko je inicirao. Van Sagite imao do sada dosta urednika, niste bio sam urednik. Pa da, ali niko se nije zadržao. Pa dobro, to je prirodno, ljudi evoluiraju, život evoluira, vas hoće da kaže. Znak Sagite, koja je etimologija? Nema. Odakle ideja ili... Ne objašnjamo.
nema. Ja sam sedeo i smišljao sam nešto i... Što nema nikakvog smisla i tako. Realno sam pogrešio, jer kad se firma zvanično zvala Znak Sagitte, kad god sam tražio račun u prodavnici, morao sam 8 puta da ponovim. Znači, firme treba da se zovu lepo, kao Laguna i tako dalje. Ja sam imao početno to neko ime Trifi, da sam to uzeo, bilo bi mnogo bolje. A to lepše. Se lako izgovori, ovo... Ovo je lepše, ovo je sintagma, ovo je... Da. Imaš i znak, imaš i Sagitu, Sagittarius. Pa nemaš, mislim... Pa imaš. Realno... Odakle onda je inspiracija baš za takvo ime Sagitta? Mislim, znam sam za sebe... Ali kažem ti, ne znam. Sedeo sam i ispisio sam u svesci razne kombinacije i u nekom trenutku... Malo zvuči okultno. Nekom trenutku ludila... Bar meni. Možda. Pa, veze okultnog i naučne fantastike počeci u knjizi, to ćemo pričati posle. Prvi broj, neka 93. Pa, ja sam od uvek radio časopise. Dobro. U osnovnoj školi sam crto stripove o doživljajima učenika i profesora. U jednom primjerku 20-ak brojeva izašlo, to nisam ništa sačuvao. Kad sam završio osnovnu školu, dobio sam pisaću mašinu kao nagradu za taj uspeh. I onda sam pokrenuo svoj časopis koji sam nazvao Orion, koji sam izdavao od 75. do 83. u jednom primjerku. Tu su bile neke priče. Sačuvano. Neka moja razmišljenja, fotografije zvezdanog neba kroz teleskop, neke nebuloze, 83. Je ti palo na pamet u dva primjerka da rečeš? Pa dobro, sad to može lako da se umnože, ali... 84. sam pokrenuo monolit i Znak Sagitte kao ediciju. Pre toga si bio urednik emitora. Da, ali to je uređivanje, ovo je kao izdavaštvo, znači od 84. do nekle radio sam taj svoj časopis u šta je monolit i tako dalje, pokrenuti Alef. Alef je išao do 91. Onda kad sam ostao bez Alefa, ja ne mogu da budem bez časopisa, onda sam napravio Perpetuum mobile, tri broja. I kad se to ugasilo, pokrenuo sam Znak Sagitte. I do danas. Znači imam kontinuitet od 75. godine. S tim da redovnost izlaženja časopisa nije baš na... To me... To te malo onako... Potpuno me zanima. Aha. Nema veze, ni to... Neko radi za danas, neko radi za... Buduću. Za nekad. Neki budući Nića u 22. veku koji bude otkrivao šta smo mi ovde sve radili u ovom vremenu, imaće zanimljivih situacija. Svašta se može naći. Problem je sa, promenilo se, internet je doneo drugu logiku mladim ljudima. U naše neko vreme je časopis bio jedino odakle si mogao da dobiješ informaciju. Kad je neko bio u inostranstvu pa donese neki časopis, to je bilo blagodat, to je ono, gledalo se do istrebljenja. Sada to prosto nema tu težinu. Meni su i dalje jedini je Mića koji je ostao, da kažem, uz mene sve ovo vreme, ne znam zašto. Ali sad, znaš, tu su neki saradnici koji nešto urade, sve je to starija ekipa, evo, Peca, sve, znaš, sve su to dede. Nema, mladi imaju drugu neku viziju i to je u redu, ja to podržavam, ali ja radim ono što ja umem.
Da, evo, ja sam uzao da, ja vam kažem, znači, emitor je bio došao do nekog broja 493 i 5 godina je stajao na tome, jer ljudi nisu, mlađi ljudi nisu spremni da stvari koje su i urađene i postavljene na internet, da to zaokruže u neku knjišku formu. Daleko od toga da se ne radi, da jako puno toga se stvara ovde, ali jednostavno sve je manja potreba da se to stavi na papir. A ja, Boban i još neki ljudi ovde imamo možda već jednu onako prevaziđenu potrebu da knjige čitamo s papira. Evo, Peca izdao sad novi roman. Pa ja to stvarno nisam mogao da čitam u elektronskom obliku. Ja mogu da čitam tekstove, mogu da čitam razne druge stvari. Roman zaista ne mogu da čitam. Kad sam završio taj broj 500, Boban kaže, ba, objaviš 5-6 broja, možda uradiš jedan znak sageti, evo. Uradim se. Mislim da je ovo jedan od reprezentativnih brojeva znaka sagite po onome šta smo pokušali da stavimo unutra. Sad o kvalitetu neko drugi će verovatno moći više da govori. Probao bih da kratko prikažem ajde ove neke domaće pisce, vrlo kratko koji su u ovom broju, koje sam izabrao za ovaj broj. Znači, to je prvo Danilo Saralija, o kome sam već počeo da pričam, koji već ima To su sve isti ljudi koji se ubacivaju u emi, tako imaš svoje omiljene. Tako je, ali to su ljudi koji su voljni da rade i da objavljuju na ovaj način. Ja ne mogu dopreti do ljudi do koje ne znam. Mislim, nismo, sam si prekinuo jednu jako dobru, po meni, ranije postojao taj konkurs Naka Sagite za priče iz koga su najbolje priče objavljivane u Dano Vilajetu, u Monolitu. Sad imaš desetine antologija godišnje i ljudi beže od znaka Sagite jer ovde dobiju negativnu kritiku. A tamo ih objave bez da ih išta pitaju. To je stoji. Znači, ali i ljudi biraju ali, da budu objavljeni i sad loši. Imam kontrargument, znači Dalibor Perković, o kome pričam u ovom broju i predstavljamo ga, u stvari taj segment koji se bavi hrvatskom prozom, gde ima Veronika Santo i tri priče Dalibora Perkovića. Primer, u tom intervju koji je deo tog malog bloka o njemu, kaže, ja sam počeo da pišem tako što sam prvu priču poslao na konkurs znaka Sagite. Imao sam 15 godina i dobio sam 0 bodova. Ali, ono, kad pogleda sada, šta sam drugo i mogao očekivati? Oni su, znak Sagite u tom trenutku predstavljao neko mesto u kojoj su slali priče ljudi iz cele države. Pa, postoje konkurs jedan da ima 101 priču. Jedna kategorija u nekom trenutku, 101 priča. Da, ti si prekinuo to. Pa, zato što... I sami ti ne dobijaš sada reprezentativne priče. Ne, ja sam imao poziv na koji nisam dobio nijedan odgovor. Aha. Aha. To nismo znali. Baš nijedan odgovor. Baš nijedan. Zoki, znaš li ti nešto tamo? Ja vidim da vi časkate kod da ste u klubu Lazar Komačić. Tako je. Ja volim malo ozbiljnosti da predstavim ovo što je pred nama, što je veliki kulturni događaj. Dobro. To ćeš posle da nam objasniš. Znaš što je, ja vam mogu da, znači, prvo imamo, znači, Adriana Sarali, on je objavio do sada tri zbirke. Treća je upravo izašla kod Bobana. Po meni, prve dve su Manufaktura G u Tarnisu, tako, Goli glasovi u Fantastičnoj biblioteci Bobanovoj, koja je u suštini predstavlja neki ono krem de la krem domaće srpske fantastike. I sada treća, po meni možda i stilski najujednačenija i najzrelija zbirka, Zmajeva kuhinja, koja upravo se pojavila pre desetak dana. Ovde prikazan sa jednom pričom koja ima elemenata koje su vezani za njegovu struku, za medicinu, ali zato
ima i multiversuma, ima i ovaj, mnogo zabavnih navoda i citata ovaj, radova različitih instituta, na primjer institut za teorijsku i eksperimentalnu medicinu, međutim i radova instituta za unapređenje međuuniverzumske bezbednosti, tako da ovaj, pred vama će biti, ovaj, ako se odvažite, jedna vrlo zabavna, a ujedno i vrlo složena priča. Imamo Iliju Bakića, ovaj, koga ne treba mnogo da se predstavlja kod nas. Ovaj, Ilija Bakić je nama dao priču koja je u tom trenutku bila originalna, znači nije bila pre toga objavljena. Međutim, ona je ušla kao jedan deo romana koji je upravo isto relativno skoro objavljen u Novosadskoj Agori, Kraut ili Saće, koji se pojavio nedavno, i ovaj roman sadrži Bakić je pitao da li je u redu da izađe ovde, pošto se već pojavio, pošto ono, mi smo poslovično kasnili sa znakom Sagite. Ja sam smatrao da je sasvim u redu da stoji to ovde. To je ovako neko učet. Priča je o Jakupu Sukrautu, pesniku, filozofu, lekaru i alhemičaru koji se kreće u nekom nekom miljeu poznog srednjeg veka, iz nekih natuknica može se zaključiti to neki 18. vek, ovaj, tragajući za alhemičarskima i nekim drugim tajnama, neuspešno doživljavajući mnoge poraze, priča je dosta onako depresivna, jedino što je svetlo u celoj to i što on nastavlja da traga i traga i traga, i to je jedno onako pozitivno svemu tome. Imamo Natašu Milić ovde sa nama, ja sam je ovaj, zamolio da za znak Sagite mi pošalje neke od njenih neobjavljenih priča ili priča koje nisu ovde objavljene, i dobio od nje tri priče. Nataša, ono, što Boban kaže, objavio je dosta po različitim časopisima i domaćim antologijama, ovaj, fantastičnu prozu, uglavnom stožanovska antologija, njena proza, taj, ako bi trebalo da je negde svrsta, više bi je svrsta u neku književnu fantastiku nego u neku žanrsku fantastiku. Od tih priča ja sam ovde odabrao priču koja se mene najviše dopala, ove, naravno ove, svi krićane lažu, koja na prilično neobičan i zabavan način povezuje Beograd 21. veka i čuvenog El Greka, pa ovaj, tako onako, meni se to dosta dopalo. Boško Martinović je otprilike tu generacijski blizu, ali ovaj, na žanrovskoj sceni je mnogo kraće nego ovi ostali. Prva priča je objavljena baš u znaku Sagita, ja mislim 22, tako. Ona, prethodnom, ono, da. Ovaj, Brest, ili tako. I umeđu vremenu, prošle godine je objavio, po meni, jedan od boljih domaćih romana naučne fantastike, Apokalipsa u Beogradu, Štangla, koju smo predstavili ovde, i sad imamo još jednu priču ovaj, koja se zove 7%. Ajde sad, pošto je kratka, ne bi je baš mnogo ovaj, pričao o njoj, jer mogu lako da otkrijem, ovaj, a ima jedan lep i simpatičan rasplet koji ovaj, ne bih ovde sada ovaj, obrazlagao. Veronika Sarto je, svrštavaš u ovu srpsku prozbu, tako da vam tu, ovaj, sa antologijskim pričama, zaista prelepim pričama. Knjiga kad je izašla, mene je zvala Jasmina Mihajlović i rekla da je Pavić pročitao tu celu knjigu i da ju se najviše dopala. Veronika je prelep ono pisac koje ja izuzetno cenim. Da sad već sami njeni naslovi njenih priča, Kraljevske koče su prolazile
mi oni iza naših leđa, vrt Bračani, Tigura, znači, ona je, meni to toliko, ovaj, toliko su lepe. Ova priča posle tog jednog perioda kada nismo imali kontakta, ovaj, ja sam tu priču originalno čitao u Ubiku 2019. godine, kada je ona objavljena u Zagrebu kod Šakića i ovoga Žiljka u ovaj, tom njihovom književnom časopisu Ubik. Ovaj, mislim, bio sam ono, baš oduševljen. To je priča posvećena, ne znam koliko od vas je čitalo Connie Willis, ja sam je probao da objavljujem u nekom monolitu i tako dalje, jedna posebna proza. Lelujevo pripovedanje nije o čemu. Lelujevo pripovedanje nije o čemu, što obožao. Dalibor Perković, o njemu smo već pričali ovde. Ja sam tražio da mi pošalje sliku sa Titovog groba da bi ga objavio. Da li je poslao? Jeste, pa ima unutra. Nisam ni gledao. Dalibor je jedan od boljih njihovih pisaca, ovaj, i jako mi je bilo drago da mogu da objavim njegove priče koje sam već, sve tri sam čitao u tim Cvernenim antologijama. Ovaj. A kako ti došao do njega? Pa ja sam u kontaktu s njim 15 godina, on je na forumu. Da. Svađam se s njim 15 godina. Pa ne znam kako sam došao, nešto od toga sam pročitao, činilo mi se da je dobro. Ja sam, možda i lažno, predstavio ovaj događaj kao od velikog kulturnog značaja i ako mi Boban doda znak Sagite, sad ću to i da obrazložim. Za razliku od knjige našeg uvaženog profesora Aleksandra B. Nedeljkovića, mi ovde nemamo trunke sumnje šta se tu desilo, ovo da se pojavilo u Francuskoj ili u Londonu, u Parizu ili u Londonu ili u Njujorku, oni bi se ovim hvalili. Da je ovo izašlo 30 godina ranije, bila bi puna velika sala, srpica. Zašto ovo govorim? Zato što ovo je u stvari dokaz za koliko naša misija ima smisla. I da ono što su nekad bile glasine elektronski mediji i sitna čašinskog ogovaranja, to je danas se pretvorilo u ove digitalne medije koji su negde izgubili svoju važnost i na kraju vi vidite da će za 10-20 godina samo nešto što je briljantno ostati da postoji, da će se negde bitovi rastvoriti, a da će atomi i analogni oblik ostati. Meni izuzetno prija ovaj neki veliki nalet sile i preko emitora i preko onoga što Boban generalno radi i preko knjige profesora Nedeljkovića, i ovo sam, moram da priznam, dočekao sa određenim, neću da kažem šokom jer sam previše mator, ali sa jednim naletom radosti. Ovde su već pomenuti neki pisci, znači Ilija Bakić je nesumnjivo jedan od najboljih i najizuzetnijih evropskih pisaca fantastike u 21. veku. Mladi Ilija Bakić, koga zove Adrian Sarajlija, koji će verovatno u nekoj istorijskoj perspektivi može se pokazati kao ravnopravan sa velikim Bakićem. Pomenuti su i kolege i koleginice Veronika Santo, Dalibor Perković, Nataša Milić. Međutim, to nije sve. Znači, vi uzmete i ovo čitate kao jedan nalet sile u proznom obliku, a onda pogledate i vidite velike teme, velika imena, veliki način obrade i nešto što nam je upravo bilo potrebno. Miodrag Milovanović, Branko Kitanović, Skalinista na Tvijedima mašta. I Kitanović je tekst na oče fantastike juče, danas, sutra. Vladimir Đuri Đura, veliko ime naše kulture i neko ko će tek biti razumevan kao onaj koji nam je donosio ključeve decenijama od visokih ezoterijskih mesta do nečega što je tumačenje pop kulture. On se ovde pojavljuje, verovali li ne, sa jednom od najvažnijih tema, gnostici, fabijanci i SF vizionari. Silverberga neću da pominjem, ali imate još jedno veliko ime, Nemanja Radulović. Čovek koji nam je otkrio one ključeve pored kojih smo prolazili, vrata koja su delovala kao nepostojeća i gde on, ne samo kao veliki sin velikog oca, nego kao jedan veliki tumač i srpske i slovenske planetarne kulture, nama otvorio nešto što smo mogli samo da pretpostavljamo i onda smo ostali obeleženi zatečeni. Druga svest u srpskoj kulturi i književnosti 19. grama 20. veka. To je nekih 60-ak strana, znači praktično čitava jedna mala knjiga i studija one vrste bez koje vi ne možete razumeti ono što vidite.
ko je čitao Podzemni tok, jedan i dva ko je čitao njegove studije u Indiji, njegove folklorističke, etnološke, filološke studije, on shvata da iza obrazine naše kulture, iza lažne slike koja je negde svedena na delić u jednoj politici ili drugim dnevnim novinama, ili da ne pričam o drugim oblicima naše komunikacije, vi odjednom shvatate da ipak je realno da mi osjećamo da zaista taj neki svet postoji i da možemo da uradimo od njega. Miodrag Milovanović, čovjek koga sam stavio na visoki pijedestal pre neki dan u jednom mom preglednom tekstu o srpskoj fantastici, nam je dao ovde poreklo pojma naučne fantastike i njegovog dospevanja na naše prostore. Ima li išta bitnije nego da mi procenimo onaj moment pre 100 godina kad smo počeli da izlazimo iz mističke ezoterijske svesti za koju je profesor Radulović zadužen trenutno i prešli smo u ono što je taj visokotehnologizovani oblik iste te ezoterijske svesti. Nikola Bubanja, istorija srpske naučno-fantastične književnosti 19. i 20. veka, to je jedna krajnje zanimljiva recenzija predgovore monografiji i ona je u stvari nevjerojatno svedočanstvo vremena šta ona druga strana naše kulture misli o nama. Tako da, veoma sam zahvalan što je i to objavljeno. Ovdje imamo i Dimitrija Vojnova, Strah srpskih pisaca o budućnosti, Ilija Bakić, Avanture kontroverznu kalbinu, antiheroje i postljudi na drvo svetu, njegovi eseji, i mi vidimo da je Boban kao izdavač sa Miodragom Milovanovićem Mićom u stvari opet napravio nešto što je hat-trick i opet je obeležio buduću srpsku kulturu. Ovi broj zaista, ja sam ga 3 dana čitao, što obično sa časopisima se ne dešava, ja čitam časopise za par sati i to je to. Ali ovde je bilo baš zanimljivih tekstova i priča i onda baš sam onako želao to da iščitam. Izuzetno su dragoceni ovi tekstovi ovo naučnoj fantastici, što si pomenuo ovaj tekst, esej. Dragocen je naravno Radulović Nemanja, koji ja mislim da on čak koji zaista najbolje poznaje domaću materiju, premda se ja bavim tim više od 45 godina, ja čitam od tamo negde kraja 70-ih, tim 18-19 godina sam se zarazio prvo s Jungom, pa posle Hesom, pa posle već kako to sve ide, jer ti godina 79, 80, 81, druga, su počela se prevode sve te zanimljive ezoterične knjige kod nas, od Kastanede preko Džanova do, ne znam, Jirđinga, Bloha ili već milion raznih interesantnih knjiga koje su tada pojavljivale. Evo, Peca Nikolić je moj prijatelj iz tog perioda i vrlo dobro zna šta se tada sve pojavljivalo. A sa druge strane je rasla jedna naučna... Ovde u prolazu čitavih sećaš. Da, pa jes. Na kontejner. Jes. Tako da je sve to zajedno meni jedno baš bilo lepo sećanje, ali da bi čovjek razumeo sve to kad uđe u prostor ezoterije, treba mu zaista mnogo godina jer je teško shvatiti, ima previše informacija, ima previše ljudi, ima previše pravaca, pisaca, kao kad bi neko sad ozbiljno ušao u našu fantastiku da sve to istraži, sve pročita, to je zaista ozbiljan veliki posao. I sad ja to radim zato što je to meni lepo, što ja to volim, znači ja sebe vidim kao nekog rock pesnika ili već čovjek umetnika koji opisuje sebi sam neki svet oko sebe, jer drugi nisu znali bolje to da mi objasne i onda sam morao da raznorazne stvari objasnim kako bi to dao vezu sa muzikom. Zato što mislim da je muzika najdragocenija stvar na planeti i da puno stvari zavisi od ritma, od pulsiranja muzike, tako je i reči. I reči koje se mogu upotrebiti u smislovima ezoteričnim da stvaraju svetove. Ja zaista mislim da neki super operator svemira pomera svet i pravi svetove tako što izgovori reč, kao što piše u Bibliji. I zbog toga sam se ja bio na akademiju odlučio da magistarski, kad sam završio dramaturgiju, da upišem magistarski teatrologiju. Moj profesor Dragan Klajić je tad bio veoma interesantan, kako bi rekao, naučnik i jako se ložio, što se kaže, na
anti-utopije i utopije, i on je meni rekao da uzmem utopijske elemente kod srpske dramatičara između dva rata, da to bude moja kao magistarska ili doktorska teza, i meni je to tad bilo interesantno, ja sam zaista jedno tri godine se ozbiljno bavio tom temom i on sam čitao sve te utopije, to mi je bilo interesantno, i onda mi zbog toga ovaj Kitanovićev tekst potpuno jedna vrsta kao flashback, jer je čovjek zaista vrlo ozbiljno pisao o tome, to treba takođe poznavati, utopije su vrlo interesantne, posebno antiutopije u kojima, kojih je izrazilo u tvojim edicijama kog god ćeš, ne samo ove najčuvenije. Ovi, sad ja možda mnogo pričam, bolje ne pričam, samo sam teo da kažem da sam zato srećan što je jedan od mojih tekstova izašao tu, a on se bavi opet nekim gnosticizmom koji je meni interesantan u 21. veku, jer mislim da je gnosticizam jedna od najpomodnijih trenutno vizionarskih oblika i da je njegova, kako bih rekao, modla, ono što pravi gnosticizam od ljudi, upravo moć oligarhije, upravo su oni kroz to neko fabijansko društvo koje je stvoreno negde početkom 20. veka, da su taj model nekog novog sveta zapravo ti fabijanci i videli. Kao što kaže David Icke, oni su zaista bili upućeni u buduću matricu tehno sveta. Kako su oni videli tu budućnost, to nikom nije jasno, ali kako je Huxley videl 84. ili šta se zbio u njoj, ili kako, ne Huxley, nego Orwell, ili kako je Huxley video vrli novi svet, ili mislim, ili Wells, koji je takođe napisao nekoliko najznačajnijih na fantastičnih romana, recimo, u stvari drama, Metuzalan je baš naučno fantastika. Pošto tamo su Metuzalami ljudi koji su tehnološki došli do besmrtnosti, maltene. Tako da, o tome sam pisao, o tome se i on je vjerojatno interesantan iz tog ugla. Fabijanstvo je koren današnje oligarhije i duha vremena. I treba obratiti pažnju kulturološki slično. Druga stvar, kada Đura kaže da mu je čast da se ovde pojavi, u mom svetu i u svetu moje generacije, to je velika stvar, jer vi sad Đuru iz njegove skromnosti znate kao kompozitora i stvaravaca recimo 400 ili 500 nevjerovatnih pesama, ali s ove druge strane u našem svetu on je bitan dramski pisac, istraživač kako avangardnih, tako i popkulturnih ezoterijskih pojava, uključujući to da si boravio i u Mitrinovićevom okruženju. Fantastika u svom korenu ima isti etimološko značenje kao naše vještati, osvetljavati i razumeti, i to je nekada tretirano kao realno, međutim mi danas vidimo da je, u stvari poslednjih 50 godina, to je Jacques Vallée, a sad i ovi sa Harvarda, oni tvrde da svi fenomeni koji su tretirani s naše strane kao fantastičnim, folklornim, verskim i mističkim spisima, da su oni bili realno iskustvo naših predaka. Ali očigledno da se mi bavimo nečim što je izuzetno bitna stvar. Makar da je ona na psihološkom, na psihičkom, kulturološkom i kreativnom planu bitna, ili je bukvalno bitna, ona u svakom slučaju je verovatno negde u središtu ljudske egzistencije i možda čovečanstvo na neki način zavisi od ovoga. Tako da, milo mi je da ti koji neuporedivo više znaš od nas drugih, da imaš isti taj osjećaj pomalo i strahog poštovanja kad je to na jednom mestu. Pa ne, neke stvari možda sam malo više otkrivao od druga, ne znam, ja puno više od drugih, ima tu nalaz odlični, tako da rekao bih i ti si isto, tako da svako je nalaz za ono što ga stvarno zanima. To da, ali tu je ključno osoba koja je u stanju da povezuje različite stvari, onaj problem univerzalnog naučnika. Potrši ga porabim. Danas nam je profesor Janković objašnjavao davno da je nekad u vreme Leonarda i tako dalje čovjek mogao da zna malte ne sve što je čovjek znao. Pa je mogao da domišlja, ali sad je došlo vreme da uski stručnjak saznaje sve o manjem i dragoceni su ljudi koji spajaju svetove i pristupe i uspevaju da kombinuju. Đura je jedan od tih koji
kombinuje, ti si jedan od tih, Mića je jedan od tih. Postojala su dva koncepta. Jedan koncept je predstavio Huxley, drugi je predstavio Orwell. Huxley je predstavio Orwell, svi znamo, kod Orwella gospodarit ćeš ljudima tako što ćeš sve da im zabraniš. A Huxley je rekao, pustit ćeš sve. Jer Orwell kaže, nećemo im dati informacije. Huxley kaže, daćemo toliko informacije da neće znati šta je istina. To je ono što oni su praktično, te knjige su maltene model iza kojih stoje oni da testiraju kako će ljudi da reaguju. Ti imaš i treći model u reklamokratiji. Pa meni možda i bliže ovome što je danas od oba ova modela. Jer u oba ova modela imaš neku direktnu kontrolu, dok u reklamokratiji imaš indirektnu kontrolu porukama. Hvala. Thank you.